Koncept kolonije je da se okupe mladi umetnici i da im se pruži prilika da u jednom ambijentu radnom, koji je takođe i ambijent za druženje, mogu da ispitaju ono što njih interesuje pre svega u keramici i u umetnosti, a i da negde oplemene prostor kuće u kojoj se sada nalazimo i da na taj način postignu i za sebe, da kažem, ispitivanje svojih umetničkih tema, a i da pokušaju da svoju umetnost plasiraju nekoj publici koja posećuje ovu kuću i ovo imanje. Keramiku doživljavam kao jednu vrstu medija kroz koji iskazujem svoje ideje i zamisli i zato i volim, zato što dosta toga što zamislim mogu sama da napravim. Keramikom se bavim sa idejom malih serija, dakle ne takmičenje sa velikim fabrikama, iako mi je interesantno da imam opciju da napravim dizajn koji bi se kasnije proizvodio u nekoj fabrici u velikoj seriji, ali za sad radim manje serije u svojoj proizvodnji i u svom ateljeu. Pa ne znam kako da krenem, pošto trenutno se više se moja keramika bazira na nekoj proizvodnji nakita, a ne toliko na upotrebnoj keramici. Mada sam se sad nekako prebacila u mod upotrebne keramike, pošto to nekako ovde se uklapa u koncepciju ove kolonije i ambijenta. Bavim se skulpturalnom, unikatnom, posebnom keramikom. Keramiku ne bih svela na jednu stvar, ona je bukvalno sve, zato što nekako ne mogu da se skoncentrišem samo na dizajn ili samo na nešto unikatno, nego smenjujem svoje poslove i tako ispunjavam svoj život. Uglavnom radim unikatnu keramiku, upotrebnom keramikom se takođe bavim, ali pre svega unikatna keramika je polje kojom istražujem. Ne znam, keramika je za mene upotrebna stvar koju može svako da napravi. Znači, keramički predmeti su dostupni svima, svako može da se bavi time, sad pitanje je na koji način. Iskoristili smo objekat ovde, stari ekonomski objekat na imanju, koji će u budućnosti postati možda treći objekat kompleksa, objekat C, i preuredili smo ga za potrebe ateljeja keramičarskog. Trenutno vrtim posudice koje će biti, ne znam, mogu za sladoled, na primjer. Pravim činije za, ne znam, tako neke razne sosove, semenkice, dipove, tako nešto. Ovdje je u pitanju set tanjira i činija. Evo, ja sad pravim ovu vazu, koja je urađena u tehnici ploča i sad zatežemo ovu formu dok ne dobije taj željeni oblik. Kombinujem ploče sa štampom. Kuća na Ravnom bregu je veoma inspirativan prostor i na mene super deluje.
i ljudi koji su autori su sjajni i u suštini komunikacija s njima je ključna. Da mi ovde, ja lično, nešto novo napravim u svom polju, što je keramika. Kuća na Ravnom bregu me inspiriše. Delo je jako inspirativno na mene. Sam njihov dizajn je jako lep, njihova arhitektura i onda kada, da kažem, posmatram sve to što su oni uradili, imam želju da i ja nešto napravim.